slavimo, njega veličamo. Sa našim rođenim, novorođenčarima se sastajemo na taj način što izgovorimo par rečenica koje su nam poznate. Allahu akbar, Allahu akbar, Bog je preči. Allahu akbar znači da je Bog preči od svega. Onaj koji dalje preči je od onoga što je dalje. I isto tako kad se ovako rastajemo od svojih najmilijih roditelja, prijatelja, učitelja, oni stoje ovako ispred nas, što kaže onaj Dino Berlin, u nekim drugačijim pelenama. Imaju one pelene na početku, a ovde ova bela odeća koja je ispod, isto kao pelena. Ali mi se ne molimo njima. Mi se molimo samo stvoritelju da olakša, da primi pokajanja, da oprosti, da se smiluje i da nas primi koji ga spominjemo u svoj spomen. Uz Ramazan, u Ramazanu ne tražite vodu. Ne žeđajte za vodom, već za vlasnikom vode. Ko je imao večeru, a posle večere mora otići do zahoda u nužnik, to je njegov sluga. Bogu ne treba ni kuhinja, ni nužnik. Sam Bog jeste Bog. Njemu se klanjamo, njemu padamo na srcu, njemu pripadamo. Allah naređuje pravdu. Allah naređuje dobročinstvo. Allah naređuje međusobno potpomaganje bližnjega, pa nadalje. Allah za te sahrani. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم الله أكبر Thank you.